Dobrodošao. Hvala ti puno. Evo ovako sa dve ruke. Znaš šta, puno ti hvala. Čujem da danas imaš bitan datum u svojoj porodici, ali smo te mi ukrali i srećan rođendan. Nema veze, hvala. Stižem sve. Stižeš sve. Jesi čuo kako sam najavio ovu seriju Deca zla? Jesam. Ima tu nešto vreme, pre je bilo vreme zla i tako dalje, ali Deca zla. Da. Gde god da sam došao i s kim god da sam pričao, ako je pogledao ili je čuo, on kaže, to moram da gledam, ovo je nešto vanredno, dobro i to je stvarno nešto čemu treba posvetiti vreme. Ja ne znam šta se desilo, mislim, znam šta se desilo. Prvo, dobar roman Miodraga Majića, druga stvar, dobra platforma na HBO-u, mislim, polako naše tržište, nekako to mi je drago da sam deo te mašine koja nekako se iskreno približavamo sa nekom svetskom nivou. Ajde da kažem, idemo na tom smo putu. Ja ne znam, ja sam 7-8 godina u ovom poslu od 2015. Očizmaša, mi se nikad nije desilo da ovoliko dobijam poruka, poziva, da čitam na Twitteru komentare, da ljudi krenu u 12, da krenu da u 10 gledaju seriju. Kaže žena, otišla sam da spavam, probudila sam se, muž pije kafu, završava Decu zla. To je jedan od komentara. Mislim, stvarno, presrećan sam što je tako ispalo. Gle, ja danas treba da idem na posao i ove, kako se zove, i moram da pročitam sve ovo Izrael, ovo sve što se dešava. Se probudio u 7 i shvatam da u 5 do 10 ja još uvijek, ja na telefonu gledam. Da, ja isto gledam ovo. I moram da kažem, ne znam da li je to dobro za HBO, ne znam da li je to sad ni, ne znam kako proceduralno to ide, ali ako nemate, a možda neki nemaju HBO, ima na telefonu da se nađe, može da se nađe, da se pogleda. Pa uvijek nekako da može se. Ali kad je umetnost u pitanju i kad ona treba da dođe do svakog čoveka ponosom, mislim da je svaki način dozvoljen. Točno. Dobro. Ti, evo postoji vreme kao po tonu. Po tonu nekako, a ja se sećam od onih, 5 je bila prva serija. Tu sam te prvi put video i nekako je bio sličan format uloge. Jedan dečko koji je tu skoro pa van zakona ili sa neke ivice, ali dobar ovde negde. Da, u duši zapravo dobar. U duši dobar. Te ti uloge leže i tako te nekako prepoznaju. Pa da, nešto mi tako leže, to nešto polu buntovnici, polu neki dobroćudni momci koji onako su u suštini, u svoj srži dobri, lojalni, iskreni, pošteni. Ja sam sad imao tu malu zamku da sa Vladom Tagićem, Ivanom Stefanovićem ne ponovim peticu, a opet da napravimo nešto novo od tog momka i onda smo nekako po toj liniji išli i dosta smo onako i ponavljali kadrova baš iz tog razloga što mi je stalo ovo što ti kažeš, u glavi bila petica, jako su slični sa ulice, ali su tu da pomognu, da se nađu i onda sam se ja negde na sredini snimanja sam shvatio da ok, kao ajde, dobro smo sad uvatili prvi snimajući dan. Uvatio sam se za neku žicu koja je nekako se išla van petice. Tako da, ekipa ostala, mislim, genijalna. Doživao sam neku atmosferu, tu atmosferu koju serija nosi, da potpuno te uvuče, kao da više nisi u 2023. nego si potpuno u nekim drugim dešavanjima. Mislim, to je magija, to kad glumac uspe da doživi da je u priči, a da nije više, nisu ni mama, ni tata, te zvoni mi telefon, viber, nego si u srži, meni je to onda, za mene kao glumca, to mi je magija. Da, dobro, ali i stvarno je magija da dobiješ takvu ekipu glumaca. Gledaj, da ne bi gledalci pogrešno shvatili, jer mi često ovde pričamo o serijama. Da, bila je ta i takva serija Posetioci, 4 priče sa regionalno dobrim glumcima. Ovo je opet pa druga serija sa našim fenomenalnim glumcima. Ti kad u jednoj podeli imaš Radovana Vujovića, tebe, Milicu Janevski, Jovanu Stojiljković, Cviju, Anicu Dobru i sve te, to ti možeš da probuješ. Nego to stvarno je kao da prosto kad svako igra to vreme i svako igra tu situaciju i svako igra svoj lik, lakše ti je da poveriš da je to potpuno neka druga sredina ili da poveriš da je to sredina u kojoj ti trenutno živiš. Tačno, upravo ta energija. Da, koja ti je scena onako bila, ja ću ti kažem za mene, jutro, znaš, kad tvoj lik, onako dobrodušni, taj sa strani, koji sve to radi što radi, ali ipak i suštinski dobar čovek, kad na osnovu priče Cvijine kaže tom nekom Radovanu, on kaže, bit će sve u redu, a ti kaže,
biće dobro. Biće dobro. Biće dobro. Biće dobro. To smo se smijeli, tačno, to smo se tada bilo kao ovo zadržite, kao ovo fiksirajte. Zdravo. Jer je to došlo nešto kao... To je više, eto ja sam to primetio, slučajno. A to je, na primjer, na probi došlo. Kao ovaj kaže, biće dobro, ovo se ni iz čega javlja, mislim, pojma nema, ni gde se nalazi, kao, sve će biti dobro. Kao on na potvrdu. Eto, znaš šta, ali kažu da čak iz onaj film Drino je... Da, Hladnu, koji je odigrao tada i taj i takav glumac, da je to bilo rečeno posle snimanja, a na kraju uvršteno, stavljeno na kraju filma i ostalo kao rečenica koja se najviše zapamtila. Pa da, obično takve stvari dođu iz neke neposrednosti, mislim. To je izletelo samo iz meni, kao, e, to, kao, drži to. To drži. Reći mi samo ta privilegija da budete na HBO-u. Mislim, to meni sad znači kao da sad neka modna kolekcija ode na Paris Fashion Week ili Lopetan sad, poredim bez veze. Da. Ali kao da ova se zavrti na Billboardu, bude peto mesto pesme. Ali to ta situacija? Pa, jeste. Evo, mi sad kad pričamo o tome, ja se malo ježim, jer sam ja uvek imao želju nekako da u svo dužno poštovanje, naravno, svih platformi naših domaćih za gledanje, ali ja kao glumac nekako uvek gledam da zaigram za NBA. Da. Mislim da nekako izađem iz okvira. Mislim, tu poređenje napravio. Pa mislim, ja sam bivši košarkaš, pa mi to nešto kao pravim. I onda ti uvek dobro kad izađeš iz te neke kocke i uspeš da nekako ono out of the box, da dospeš na neke, mislim, više instance. Što je super. I onda kad sam čuo da idemo na taj HBO, to je super, da. Tako se nekako sve diže, cela srpska kinematografija, svi zajedno idemo na više lestvice. Jeste, ali ima tu šanse sad, ja uvek i o tome razmišljam, kad ode tamo na te platforme, da neko to pogleda, ili pogleda neko u svetu, pa nešto. Imaš neke komentare van naše zemlje o seriji? Pa ja imam komentare od rodbine moje koja živi, koju imam po Americi, po Čikagu, Denveru, Njujorku, Detroitu, Ann Arboru, imam te komentare, dobijam i onda je super jer i oni tamo preporučuju, mislim, ide onako od usta do usta i onda je to dobro da se širi. Naravno, uvek može da se desi da neko, mislim, sedne neki reditelj i kao zapazi nekoga od nas. I to je uvek zanimljivo u našem poslu. Nikad ne zna šta će ti iskoči. Da, ja sinoć bio da gledam ove žene na ivici nervnog sloma drugi put. Da. Sa Oljom, Oliverom i sa Jelenom Stupljanin sada. Ona kao Kandela, pametna manekinka, opet nas nešto vređa, ali ima veze. I lepo je to. Ali bila i mama, bila i sestra, i druga sestra. I druga sestra, tako? Da. Petra nisam vidio, on je bio. On je verovatno gledao pre, ili možda će gledati drugi put. Ali Petra ću posao spomenem. Da. Ove, ili porodično gledate te stvari? Mama znam da sad gleda 100%. Rekla mi da će možda... Pozdrav. Pozdrav za majka Sanju. Jel gledate porodično te stvari? Predstave ili... Sve što radite. I ti, i sestra, i zet. Nekad se desi da se skupimo pa da pogledamo zajedno, ali nekad zbog obaveza svačijih i takvog ritma života koji je danas nekako nama nametnut svima, ne uspemo baš da se skupimo. Ali kad se nađemo, onda prokomentarišemo, jer gledamo svako iz svojih domova, ako nismo na jednom mestu, i onda iskomentarišemo šta je dobro, šta. Ti kažem šta mi Tamara rekla, a nije bilo za mene, bilo je tako nekako baš u glumačkom nekom, a iz glumačnog, što žele rekla, kao svaka scena koju je uradio je fenomenalna. To sestra kaže za brata. A svako svog konja. Nemoj, ali nisi bio tu i nije bilo meni namenjeno. I bilo je baš onako suštinski, iskreno. I ja to isto mislim, stvarno. Hvala ti. Mislim, kao gledalac, eto, ništa ono, ništa i ove... E, ali čekaj sad da te pitam. Kad je Zeta u pitanju, gleda sam jednu sjajnu predstavu. Ona je u Jugoslavenskom dramskom pozorištu. Ja ne pogrešio naslov, reci mi samo kako se zove. Bolest mladosti. Ja bih rekao Gres je mladosti, a ovo je Bolest mladosti. Tako. Nemački pisac. Nemački pisac, da, jedna onako zanimljiva. Ja jako pričam o mladima danas dosta. Drago mi je što vidim da mladi dolaze na tu predstavu. Da li ih naslov povuče, mislim, verovatno, ali je onako poučna. Jedan od likova gde je devojka diplomirala, nalaze se svi u jednom stanu, to je vreme u Nemačkoj, Vavilon, Berlin, kad je nekako bio procvat svega, tih kabareja, nedozvoljenih supstanci, mislim, to je tad počelo. Jedna savremena situacija. Jedna savremena, tako je, koja je i tad bila, samo je tad krenula da se nekako razvija. U određenim strukturama društva ta situacija je skoro slična, ali Berlin, ne znam koliko ljudi znaju, čak pre Drugog svjetskog rata je bio taj centar. Nukleus svega toga. Nukleus svih tih
paralelnih svetova, subkultura i traženja olupavanja mladih ljudi kroz razne stvari. E, o jednoj takvoj grupi ljudi priča ta predstava. Tako je. Mi opisujemo tu grupu ljudi i drago mi je jer je u toj predstavi svako od mojih kolega, eto i moj zet Petar, našao nešto novo što ja nikad nisam video kod njih, da oni u tom nekom glumačkom, što ti kažeš, šaržeru poseduju. Tako da bi eto volao da dođu da pogledaju ljudi. Moraju, i kada si ti u pitanju, i kada je Petar u pitanju, Sanja Marković, ja nekako ona ima moje simpatije uvek i zauvek. Tako da, i nabroj koje... Sanjica Marković, Jovana Belović, Đorđe Mišina. Đorđe Mišina, da. Jedna ekipica ljudi koja tako u nekom delu svog života ima i neke svoje partnerske. I Milica, evo, da se, isto koleginica Mica, da nju da ne zaboravim. Samo da ime svoje Mice, samo da im, da ne pređemo, a da nekog nisam. To je to. To je to. Svi su nam. Evo, predstavi glumi jednog vrlo formatizovanog čoveka. Ali to mi je bilo zanimljivo, jer sam potpuno igram nekog, tu sam malo otišao da pobegne malo od nečega ono u šta ljudi vole kao da me ubace. Jer što više ponavljam, nekako ja se bojim da kad ponavljam neke stvari, prosto ne stagniram u glumi, ono, treba da stalno menjaš likove i da tražiš nešto novo. Ako uvek izvlačiš fioku jednu i kao uverljiv sam, onda mislim. Da, da. Ovde si uverljiv, veruj mi, barem u nastojanju da te partnerske odnose hoćeš da rešiš tako kako hoćeš da rešiš. Da. I ne može niko da te slomi. JDP, to smo rekli za tu predstavu, ono što moram da te pitam, a to je sad, gledaj, sad moram da te pitam, Deca Kozare, kad kažeš moram da zatvorim tu jednu fioku da me svi smeštaju, kada kažem u naslov Deca Kozare, Lordan Zafranović, iz mog vremena on je tvorac tog Okupacije u 26 slika, legendarnog dela, koji možda se poredi sa svim Fellinijima, Pazolinijima ili slobodno stavi jastok iza leđa i na slonicu. Ne, ovako samo da se stavi. Dobro, ovde mogu, osjećam se ovde ko... Daj meni jedan. Ajde. Mislim, za glumca da dobije ponudu da radi sa Lordanom je prosto, ne znam, velika stvar. Velika stvar i za, ajde, ti taj CV, za taj papir, a prvenstveno za tebe kao razvoj glumca. I mislim da se desila konkretno za mene lično u pravom trenutku tih nekih godina, mislim, tačno na tom nekom prelazu. Ja sam kao sebi postavio u glavi, ok, od 30 imaš 29, od 30 ćeš ti da odbijaš neke likove, krenut ćeš da igraš neke ozbiljnije, mislim, budalaština, to ne možeš ti da planiraš. Nije, dobro, svake godine donose svoje olupavanje, ti sad je tvoje. I kao ja sam 3-0, a 30 tako napravio sebi. Blago tebi. Blago tebi. I onda, i ovo mi je super jer sam potpuno igram drugog čovjeka, pa igram ustašu, mislim, ajde da ne otkrivam ko je onako. Da. Znamo sve šta se u to vreme i dešavalo, logori i svašta i eto, bilo mi je drago da mogu da potpuno predstavim i tu neku sliku i tu neku mračnu stranu koja će kasnije da se prikaže pokajanje i ima svakakvih valera. Da, kada pričaš o baš tom segmentu društva u toj NDH državi i tako dalje, Lordani imaju svoje okupacije, onako, baš jednih upečatljivih slika koje su i bolne, a tiče se upravo to. Jesi imao neke scene kojih si se teško oslobađao i posle snimanja? Pa, bilo je tih, da, bilo je tih slika, mislim, koje kad pogledaš šta su ti ljudi stvarno, kad ti znaš da snimaš i vidiš te slike, a to ti posle što ti kažeš ostane, ureže se u tebi, to onda ne možeš ni da se zamisliš šta je u stvarnosti kad ljudi to svedoče, a onda prežive, a onda žive s tim što su videli. Tako je. Mislim, to je, kako ti kažem, ne znam, teško. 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 Reci mi, pored tebe, ko ti je u najbližem partnerskom krugu i okruženju? S kim si najviše radio u... U Deci? Deci koja je. Sa Leon, kolega moj Leon Lučev, koga evo pozdravljam ovom prilikom. Jako ga poštujem i volim kao glumca. S njim sam imao tu jednu scenu na koju sam ja iskreno ponosan i eto, jedva čekam da vidim i na velikom platnu kako će to da izgleda. Scena nam je trajala nekde oko 12-13 minuta, samo on i ja za stolom. Razgovor. Da sad ne
kako se kaže, ne spojlujem, da ne smem ništa da kažem. Dobro, jedva čekamo da vidimo to. Kada bi to trebalo da se desi? Ja mislim da je to sad u onoj postprodukciji, sad nisam siguran, 24. ja se nadam, e sad, koji mesec u 24. ne znam. Nije ni blizu, nije daleko, u svakom slučaju za sve ono što je za film. Apsolutnih 100, to nam je nekako bliže. Tih apsolutnih 100 vezano i za autora i za ono što znamo i mislim dolazi iz bliskih perioda u našem istorijatu. Šta je s tim? To smo završili još jedan projekat na koji sam ponosan, Srdan Golubović, moj omiljeni film koji sam, ne znam, nebrojeno puta pogledao, film iz 2001. sa Žikom Todorovićem i Vukom. Ovo je urađen kao neka vrsta remake-a od 6 epizoda, ali opet nije remake, promenjeno je sada, devojčica puca. Stvarno? Tako je. Koja je devojčica? Anita Ognjanović. Pa ona ako ne udara, ona puca. Ona snajper. Ona bije ko Sveti Ilija. Ali je divna kako je unela i toplinu i dramu i nekako je podelila, onako potpuno je otišla od sebe, što mi glumci i radimo stalno. Tako da se eto i tome se radujem. Ja igram brata. Samo nešto te pitam. Znamo što je bila problematika 90. godina? Mislim, mada bi se neki poneli idejom neke stvari kao ikonografiju, srećemo i sada. Da. Nešto što nas je mučilo to kao da nismo uspjeli da oteramo dalje. Šta je sada problematika tih vaših apsolutnih 100? Pa problematika, pa isto, možda i neki repovi koji se vuku iz prošlosti. Repovi, je li tako? Koji ostanu, koji nisu nekako do kraja sanirani. I onda mislim da, eto, ajde i to da mnogo ne, ali to su ti neki repovi koji su ostali iz tih nekih prošlih vremena, koji nisu do kraja, prosto uvuklo se i onda tako ostane tu negde i sapliće se čovek, mislim. Da, i ne baš samo da se sapliće, nego ni ne zna kako to da preskoči. Kako da? Da. Ne. Dobro. A kad to treba da bude? Pa isto 24. eto, ne isto niko za decu Kozare. Nadam se da, ne znam da kažem tačan ono mesec. Nadam se uskoro. U jugoslovenskom, jesi samo u jugoslovenskom dramskom? Za sad samo u jugoslovenskom dramskom, da. Ono posljednje što je bilo veliko, a o tome smo pričali i sa Ljubišom Ristićem, kada je autor u pitanju, Kaspar je bio ta predstava koja te nekako dovela na nivo, mi smo to znali, mi koji volimo da gledamo, ali nekako i zvanično je bilo kao glumac na koga se računa i glumac koji zna da radi svoj posao. Je li ima koliko novih predstava? Ima novih ponuda, novih predstava? Evo sad je izašla Bolest mladosti, rediteljke Jovane Tomić, koja je pre Bolest mladosti napravila dve genijalne predstave u studiju mog muža, kog si vjerojatno gledao, naravno. I Natana Mudro, kog ćeš doći, a gledaš ako nisi gledao. Nisam. Da, to će ti se isto njena predstava. Svideće ti se taj koncept, onako malo BBC gluma, stojimo u nekim plahtama, pričamo. Aj. To će ti se dopasti, ostavit ću ti karte za to. I sad radim jednu strašno zanimljivu predstavu za koju ja imam takvu intuiciju koju nisam imao od 2016. kad sam radio svoju prvu predstavu sa Egonom Savinom pod Žrvnjem. Ovo je predstava, ja sam znao uvek da su to dobre predstave, da mi radimo dobru stvar, ali sa ovom predstavom koja sada treba da izađe, početkom decembra, Limeni Doboš, Ginter Grass. O, ja znam to, znam crno-beli film taj, i to imam tu neke scene koje su mi ostale ono, od tada kad sam ga gledao u izvornoj varijanti do sada. Ono, fantastična tema. Ja imam neku intuiciju, ajde da ne pričam, još smo još ostalo, još malo da završimo, Bože zdravlje, do početka decembra, ali eto, doći ćeš i to. A koji upodeli se to? Ovako, ja uvek mi ovo ne preznajim se, kad ga treba, Marko Janketić, opet Jovana Belović, moj kolega s klase, Joakim Tasić, Tamara Šustić. Doći će pa ćemo da pričam, ne mora sve, bitno mi je samo malo to. Da, onako mlada i podela koja onako ima tu mladu krv koju ova predstava traži da bi ispala kako ogroman je zalog, ogroman je komad. Da, dobro. A koliko godina puni? Vasa puni dve. Dve godine? Dve godine. Dobro, reći je da smo oteli tatu na kratko, a da su, meni je bilo zadovoljstvo da si danas došao kod nas. Pozdravi celu porodicu. Hoću. Mama, nadam se da smo bili okej.
Nadamo se da je dobro. Evo, uzeli smo, ponašali smo se i kao da smo kod kuće. Želim ti puno uspeha. Hvala. I imam utisak da ste se neko, i mediji su ti sad onako okej. Ono, prvi put kad smo se sreli ovde, bilo je onako, čekaj samo malo ovako, a sad onako pričamo kao... I drago mi je da je tako. Hvala ti puno.